Morao sam da se osvrnem na portret Ilije Pevca, pošto mi je to jedna od omiljenih serija. Kad kaže onaj krajišnik koji dođe, kao i majko, ja se njih bojim. Da, i kad pijan u kafani kaže, ko je meni rekao da zaorem tek zasejanu njivu i da... Da, jest. Pa to su civilizacijski sukobi. I ima jedna strašna stvar. Dakle, u tom romanu pročitat ćete, vidjet ćete, detence se od 8 godina u Bolone Ekseri. Sad baba i Matije grde, ajde sram te bilo, plačeš zbog kaplje krvi, ne umire se od kaplje krvi, umire se od kaplje krvi. Od takve kaplje krvi na koju se neko nabo, se itekako umira od tetanusa, ali to su sve bile civilizacijske razlike. Oni su svoju decu znali da uče da se čuvaju od poskoka i šarke, ali ideja o tome da se može umreti od zarazelog eksera nije bila saopštena na pravi način. Tako da, vidite da, evo, od tog vremena je prošlo, boga mi, skoro 70 godina, je li tako? Da. Boga mi, 70. I još 75. Se to nije užljebilo, još to nije leglo kako treba. Da kažem, eto, ponovo, Jeres, osvežili su krvi 95. Da, došli su krajišnici, došli su ovi ljudi na traktorima. Tako da je sudbina Vojvodine da prima te izranjavljene i te ponižene i povređene Srbe i da uvek imamo čak i vi, ako ste primetili tu stalnu, doduše ta zadnja, 95. godina, ako se ne varam, jel? Je tako bilo 95. 95. Ona je bila sa zapada na istok seoba, inače sve su druge seobe bile sa juga na sever nekako. Evo. Bojim se da ćemo na kraju završiti negdje u okolini Hamburga. Kod Lužičkih.